Dobrodošli i u ovaj novi video. Danas ću vam pričati o temi zašto niko ne vidi isto. Ono, niko ne vidi isto. To je čudesno za shvatiti i ovo jako će vam pomoći u vašem životnom putu kada vas često ljudi zaustavljaju u svim vašim zamislima. U svemu što biste vi krenuli da ostvarite, nađe se neko da vam kaže kako to ne može, kako je to nemoguće, kako to nije za vas. Kako vi to ne treba da radite, kako Bog zna šta. Veoma često to onako budu vama i najbliži ljudi, neko onako tu iz porodice, roditelji, ne znam, brat, sestra, pa okolina, pa prijatelji, pa neki ljudi onako koji su sa vama u korelacijama. Pazite, oni vam kažu kako je nešto za vas nemoguće, neostvarivo, nije dostižno. Na, znaš, i drugi su to pokušali pre ono 10 godina unazad, to ne može ili ko zna šta. I tako mnogi ljudi su zbog toga što su slušali to čak i od svojih najbližih, odustali od onoga ko su oni zaista, ko su oni zapravo, izgubili su sebe, ne žive život onako, jednostavno prolazi im onako dan za danom, ti onako, sve te ideje, svi ti snovi koji su onako postojali u njima, sve to nekako onako sklonjeno u stranu, jer pazite, samo nisu shvatili poentu da niko ne vidi isto. Jer možda i ne treba da vidi, ili ne vidi trenutno, ili nikada neće videti, ili možda baš ta osoba pomaže da istrajete u tome što vi vidite i krenete napred. Možda ima neku svrhu u tome da vas onako tu zaustavi da biste vi išli napred za tim snom, za tom idejom, za tim ciljem koji želite ostvariti i tako dalje i tako dalje. Ali šta većina ljudi uradi? Onako vrati se u stranu, krene ono nekoliko koraka napred, neko tu možda i najbliži ih vrati onako desetine koraka unazad. Ljudi često čekaju da im zapravo neko potvrdi ono što oni vide. Dakle, što je još uvek onako suptilno, tanano, što bi mogli oni kao ostvariti. Da im neko to potvrdi, pa će oni krenuti u realizaciju toga, oni će poverovati još više u to. Oni će onako, ako oni to potvrde, kogoda su ti ljudi, uzmite kod sebe na svoj ono lični primer, kad oni sve to potvrde, da oni to vide i da oni kažu da je to moguće, zapravo tu treba shvatiti samo jedno. Ni vi onda još niste sigurni u to što navodno vidite. Ni vi još u to niste sigurni, još u to potpuno ne verujete, zato što čekate da vam neko drugi, kogoda je taj neko, da sud o tome, da li to može, da li to ne može ili ko zna šta. A kako da vam da neko bilo šta o tome, da vam kaže nešto o tome, kad možda on nikada tako nešto nije učinio, nikada se nije nikada išao za svojim snom, nije nikada realizovao nešto što je želeo. Neko ko možda ima svoje duboke programe, svoje uverenja, svoje šablone po kojima živi, i čekate od jedne takve osobe da vam kaže da li vi nešto možete, ne možete, da li je to što ste osjetili kao ono stvarno da je moguće, a inače je moguće, da vam oni kažu da li je to zaista moguće za vas. I ovo, ako shvatite, zaista možete živote svoje promeniti. Ja sam prolazila toliko toga u svom životu, od tih sputavanja, od tih vraćanja unazad, lomilo se oko mene, kidalo se oko mene, i kada trenutak zaista, kada sam shvatila da mogu ići napred bez ičije podrške. U jednom trenutku životnom sam bila bez ičije podrške, pa i podrške, dakle, tih najbližih ljudi. Onda sam rekla sebi, zapravo znaš, Marija, kuda ideš. Zapravo znaš. I danas ti ljudi isto to vide. Skoro kada sam dobila, na primjer, YouTube zaradu, pre godinu i po dana, pre manje od godinu dana sam monetizovala kanal, a pre godinu i po dana ili koliko već ima unazad,
Ljudi su ono rekli, ma jeste, kao baš je neko da sluša kao o nevidljivom, o mislima, o duši, o onome što ti zapravo prenosiš. Mnogi ljudi još i danas ne shvataju da ja uopšte ne pričam o nekim stvarima koji slušaju od nekih drugih ljudi, da apsolutno poštujem te ljude i da svako treba da radi ono što osjeća da je njegova svrha i često mešaju ono što ja govorim sa tim nekim stvarima, često vidim po nekom sitnom komentaru, po nekoj reči koja se onako napiše ispod moje neke slike ili nešto, a zapravo ja nikad tu reč, na primjer, nisam spomenula, ali sasvim i to razumem. I onda je tu bilo pitanje, ma kao baš ćeš ti zbog toga, kao toga nešto, kao preko tog YouTube-a zarađivati. Ja sam videla nešto što oni nisu videli. I to što oni nisu videli ne znači da je to za mene nemoguće. Ako ja vidim, to znači da je to za mene moguće. I ako se desi, desilo se i desilo se. A ako se ne desi, desit će se još nešto spektakularnije, čudesnije. Jer zapravo sam ja svoj um podesila na tu relaciju. Shvatila sam da um može biti čudesan. Zato apsolutno govorim i o mislima, ne samo o duši. Jer vam želim pomoći da i u ovom ovde svetu koji svakako živimo u ovom fizičkom delu spoznate veličinu, snagu, moć svog uma, moć svojih zamišljanja. Toliko video zamišljanja imam na kanalu, pa pogledajte detaljno. Toliko video mislima, jer sve što pomislite, sve što u tom zamišljanju onako vi vidite tamo, sve slike koje vi stvorite, vi to možete doživjeti ovde. Zato ću uvek govoriti koliko je um čudesan, jer vam želim da dobijete takav čudesan um. I da shvatite da niko neće videti isto, ali da ako vi vidite, to vam je dovoljno. Pa šta će vam više od toga? Kako ja kažem, makar stajao sam, stani iza onoga što osjećaš da je ispravno. U prevodu, što je tvoja istina, tvoja svrha, tvoj cilj, ono što si ti video i što niko drugi ne mora videti. Jer ne mora, jer ne vide svi isto. Ja sam, toliko iskustva sam prošla da sam videla da ljudi koji imaju onako, kako još to možete shvatiti? To sam ja prošla i videla, da ljudi imaju dakle svoje različite programe, svoje različita verovanja u nešto, imaju destruktivne misli o sebi i o drugima. Kako mislite da oni poveruju vama u nešto svetlije? Vi poverujete u ljubav, oni vam kažu ne, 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 ljubav ne postoji, svi će ti napakostiti. Jedno sam u svom životu bila u korelaciji sa osobom koja je imala onako jednu onako dominantnu misao, svi će mu napakostiti, ili ti kako je to glasilo, svi su stvoreni da napakoste. Ne biste verovali, u njegovom životu to je zaista istina. Da, jeste. Vaše misli se posle pretvaraju u ono što živite. Zaista u njegovom životu, kako god bi u neku korelaciju ušao sa nekim, navodno ta osoba kao želi njemu da napakosti. Ta osoba možda i ne želi njemu da napakosti. Ali on veruje da će mu ta osoba napakostiti, jer svi su stvoreni da napakoste. Ti mislima to naravno stvara i onda to i živi. I onda sam tu shvatila da će zaista neko doći u njegov život i zaista mu želeti ono bukvalno sve najbolje. Ali ako on to ne vidi, jer niko ne vidi isto, ako on to ne vidi, ta osoba će ono proći pored njega, putevi će im se razići, jer ta osoba veruje nešto totalno drugačije, ova veruje nešto totalno drugačije, ova će ići za svojom istinom, svojom ispravnošću, a ova osoba ovdje će ostati sa tim u šta veruje da će svi napakostiti ili ne znam ni ja šta, i dopuštaće u svoj život takve situacije, okolnosti, ljude koje će to konstantno potvrđivati dok ne shvati šta sebi radi i to totalno iz korena ne promeni, počev od vlastitih misli. Ja takve stvari dobijam sada u životu, jer je ono, ja to vidim. I vi možete takve stvari dobijati u životu jer vi to vidite i želim vam da to postignete. Krenite onako sa nekim suptilnim, onako malim stvarima, da nešto onako dobijete, da ono,
da poverujete da to može. Navešću vam svoje primjere, ali kad sam ovo jednoj ženi predložila da krene svoj um u tom pravcu usmeravati, u tom trenutku mi je pričala da su joj potrebne neke stvari i kao da li sad to da kupuje ili ne znam nija šta, i nije baš imala trenutno dovoljno novca da to sve kupi. Ja sam rekla, pa stani, dogodit će se to. Šta ako neko to izbacuje, njemu ne treba, pa će tebi dati. I mi smo samo onako to pričali. Ja sam joj onako, samo sam joj bacila onako tu ideju. Kako sam ja njoj to onako pustila, ona je sigurno krenula o tome razmišljati kada je ostala sama, jer mi je nakon nekog vremena rekla da je dobila pune kese tih stvari od jedne žene koju dugo nije videla, ali jednostavno samo je mislila o tome. Sigurno sam da imala slike o tome, jer sigurno ima slike toga što joj treba u životu i njen um je to stvarao i ta žena niotkuda je došla i donela njoj sve te stvari. Kaže da su bile prepune kese toga, da je čak sve to namestila i da je imala za još. Tako da, moguće, to se meni dešava redovno. Ja sam samo, da ne pričam unazad, ja sam samo za, jer to je to, ja vidim. Drugi možda neće videti i ne moraju. Njoj su, i toj ženi su mogli reći, ma ko će ti sada to dati, ona kao, ma daj, molim te, tako nešto. To je ograničen um koji trenutno ne vidi, koji je ubeđen u nešto, uveren u nešto, koji godinama nešto živi i ne želi to da menja i apsolutno će biti podržan. Njegove okolnosti će ga podržati. Ova osoba, shvativši nešto drugačije, njene okolnosti će nju drugačiju sada podržati. Ja sam, da ne pričam sad unazad šta mi se sve dešava, reći vam samo za ovih proteklih 5-6 dana sam dobila toliko stvari. Pre toga je bila, onako, imala sam sliku, vidjela sam, daću onako neke primerčiće, vidjela sam sliku jedne suknjice koja mi onako treba za specifično predavanje i bukvalno sam ja tu suknju skenirala. Dakle, to su one kockice, onako sitne kockice, sad još bi vam i nacrtala. I to mi je onako proletalo, treba da, da kupim tu suknju. Kroz neki period ja sam isto tu suknju, ali tu suknju skeniranu, dakle u mojoj glavi, sam ja dobila na poklon. Uz nju sam dobila još tri ili dve ili tri, ne sjećam se tačno, slične, onako sličnih, ali poenta je na ovoj koju sam ja zamišljala. Dakle, ja sam to videla, u sebi, u svom umu. I to je došlo do mene bez da sam išla uopšte da to uzmem. Sada sam dobila, kad meni neko pokloni knjigu, to je kao da mi je poklonio srce. Jedne predivne devojke sam dobila, predivne poklone, to je tek neverovatna priča. To ću ostaviti možda za neku svoju knjigu. Zatim sam sada dobila neke stvari koje sam ovih dana sam razmišljala o tome, sinoć sam dobila jednu od tih stvari i pre neki dan još dve, tri stvari od toga. Da ne pričam detaljno sad koje su te stvari. Neverovatne stvari se događaju. I često me, na primjer, moja mama koja je apsolutno neko ko me kroz život toliko naučio i mislim, to prolazila sam sve i svašta u domenu toga sa njom. I često me onako pita kao kad si to uzela? I kako si to dobila? Ili ne znam ni ja šta. Samo sam to videla. Samo znam da je to moguće. Samo znam, znam da možeš i ti. I srca ti želim da jednom zaista poveruješ u to. Ali ako ta osoba trenutno sada to ne vidi, a vi vidite, to vam je dovoljno. Dovoljno je da vi vidite da biste to sve dopuštali u svoj život. Mnogi ljudi kažu, prolaze kroz, nešto mi se dešava u grlu, prolaze kroz život onako i mnogi ljudi ih sputavaju, tipa nema ljubavi, ne možeš to, šta si ti umislio. To vam pričaju iz svojih iskustava, iz toga što sebe ne menjaju, iz toga što su prošli, što još žive u prošlosti i tako dalje, pa donose prošlost ovde, sada i opet je žive sada. Skoro me je neko pitao u nekom komentaru,
mi stalno živimo prošlost. Ja sam pogledala komentar, vi možete živjeti svoju prošlost ako je donesete u sadašnji trenutak. To ne znači da vi živite svoju prošlost, vi živite sad i živite ovdje. To što ste doneli neke segmente iz prošlosti, to je vaš izbor. Uvijek ćete živjeti sada, mislim, kad biste mogli živjeti. I sad ne znam uopće, negdje sam se prebacila, ali nije ni važno. Važno je da, sad sam se sjetila i tog komentara, važno je da shvatite pointu onoga što sam željela preneti, da vi zaista možete vidjeti sve, ostvariti sve, da je moguće sve to što vidite, da je moguće to doživjeti, ostvariti, ako krenete ka tome, ako delate u pravcu toga, i ako niko ne vidi ono što vi vidite, to ne znači da to ne postoji, to samo znači da ne vide svi. Na vama je koji ćete izbor doneti, ostati u onome što neko ne vidi ili ići za onim što vi vidite. I to će odrediti sve u vašem životu. Ja vas puno pozdravljam i vidimo se u nekom narednom videu.